Cvekla se u jednoj biobašti seje u turnusima i upravo sada u avgustu imamo setvu poslednjih turnusa cvekle. Tokom sezone cvekla osim pravilne ishrane traži i kozmetički tretman listova. Kako se šiša cvekla, šta radimo sa listovima i na koji način je uzgoj cvekle povezan sa kukuruzom, objasnit ću vam u ovom videu. Osim pravilne ishrane cvekle, jako je bitno da se cvekla redovno šiša, odnosno da se skida višak listova, zbog toga što ta hrana koju cvekli dajemo se jednako raspoređuje. Jednako je raspoređena i listovima i ovom zadebljalom korenu. Ukoliko mi želimo da dobijemo krupan zadebljali koren na kraju vegetacije, nama je bitno da uklanjamo sve ono što cvekli oduzima hranu. To su upravo listovi. Ja uzgajam nekoliko sorti cvekli i nekoliko vrsta. U pitanju je ovo je pink cvekla koja je prošarana na preseku. Presek ću vam nešto kasnije pokazati. Ovo je treći turnus cvekle, još uvek se koren nije zadebljao koliko je meni potrebno. U pitanju je klasična crvena cvekla. Ovo je bela cvekla, to je cvekla koja je šišana od samog početka vegetacije i kao što vidite dobila sam prilično dobar i krupan zadebljali koren. Sada ću vam pokazati kako ću da ošišam upravo ovu cveklu koja je već 2 puta šišana tokom vegetacije. Dakle, potrebno je da skinete u samom dnu ovaj višak listova. Svi ovi listovi koji padnu sa strane su višak. To su listovi koji cvekli oduzimaju hranu. Zasad je potrebno da ostavim samo i sasvim dovoljno samo ovoliko listova koji se nalaze u centralnoj zoni. Sada će ova cvekla dobiti hranu i to će biti njen podsticaj za dalji rast. Ono što ja pre svega volim i insistiram na tome jeste povezivanje resursa u jednoj biobašti, odnosno sve oko vas je resurs i ono što na ovom kanalu želim da vam prenesem jeste upravo da se okrenete oko sebe, prepoznate biljke i učite puno o resursima jer to je jedini put ka vašoj nezavisnosti, to je znanje koje vam niko ne može oduzeti. Ono što povezuje cveklu i kukuruz jeste upravo ostatak kukuruza, odnosno omotač oko ploda i kukuruzna svila. Kukuruzna svila je lek, o tome ne želim da govorim u ovom videu. U ovom videu želim da je koristim kao resurs, s obzirom da je ona puna kalijumovih soli, dok ova ovojnica je puna azota i na taj način ću dobiti kvalitetno hranivo za moju cveklu. Odnosno, sve ono što raste kao koren zahteva puno kalijuma i jako je bitno da birate sve one resurse koji imaju veliku količinu kalijumovih soli, a to je upravo kukuruzna svila. Osim kalijumovih soli ima puno i fluora i to će biti fantastična hrana za moju cveklu. Evo, ja sam nakupila dosta listova cvekle i sada ću vam pojasniti kako ću ovdje da odredim selekciju, jer sad je bitno da ih proberemo, da vidimo koji list je za koju upotrebu. Dakle, ovo su prilično oštećeni listovi koje ću koristiti za tekuće biljno đubrivo. Listovi koji su zdravi koriste se za pripremu krem supe, pite, možete ih kuvati kao bilo kakav prilog. Ja danas pravim krem supu od listova cvekle, a drške su fantastične. Kao prilog možete ih kratko prokuvati ili propeći u voku, ali ja ću da ih kiselim. Dakle, kisele drške cvekle su fantastične, vrlo sočne
i imaju istu količinu antocijana kao i u plodu. Dakle, ono što je zanimljivo kod cvekle jeste da je količina antocijana lista, drške i ploda ista. Ovo su cvekle u različitim bojama i njihov ukus se bitno ne razlikuje. Ono što je vrlo važno jeste da ih odvojite kada ih budete pripremali u teglice, zbog toga što će tamna boja cvekle da izdominira. Žuta cvekla još uvek raste, mala je zato što sam zakasnila sa setvom, tako da će ona u nekom od narednih videa da bude prikazana. Što se tiče drške cvekle, kao što sam rekla, ja sam napravila krem supu od listova cvekle, a ostatak upotrebila za tekuće biljno đubrivo kada su u pitanju oštećeni listovi i ukiselila sam drške cvekle. To izgleda fantastično i fantastičan je ukus. Sada ova teglica ide na pasterizaciju. Ukoliko kiselite ove cvekle, potrebno da ih odvojite u teglicama. Evo kao što sam to ja uradila. Dakle, tamna cvekla. Ona ide u posebnu teglu. Ukoliko hoćete pink cveklu da kiselite, morate to odvojeno da uradite. Nakon pasterizacije će ona popremiti malo bleđu boju, dobija neku narančastu nijansu, ali ipak ostaje u čistoj varijanti. I kada je u pitanju bela cvekla, nju odvajate posebno, tako da ćete dobiti i na tanjiru potpuno drugačiji i dekorativni prikaz.